Uskrs je vreme darivanja i u ovo doba najčešće roditelji, bake i deke razmišljaju kako da obraduju decu i unučiće. Poklon ne treba da bude skup, već je potrebno da odgovara interesovanjima mališana i mezimaca. A ko više kupuje mame i tate ili bake i deke, kakve poklone i koliko je ko spreman da izdvoji novca? Zeka traži anketu, dobije spisak šta mora da isporuči, pa onda Zeka već vidi šta će da uleti. U svak slučaju to će biti nešto tipa neki Superman. Jeli, dečaci, šta smo tražili od Zeki? Tražili smo Lego čikice. A ja sam tražio Lego Venoma. Nećemo kupovati poklone u vidu igračaka sad za ovaj Uskrs. Svašta će mu baka spremiti, dođe ova. Svašta. Svašta. Pa šta god bude poželeo. Nikada nisam razmišljao, recimo, ko kupuje više. Šta je bitno, recimo, da volimo decu, da volimo unučad. Tate najčešće kupuju igračke za dečake koje i njih vrate u srećno detinjstvo, dok se majke više fokusiraju na igračke koje podstiču kreativnost i maštu deteta, a bake i deke ne biraju. Kupuju sve što se njihovim unucima sviđa. Ponuda igračaka je raznovrsna i deli se po uzrastu deteta, a kakve su cene? Najskuplja igračka je jedno 12-13 hiljada Lego komplet. I oni se prodaju. A mislim, ima igračaka i za 200-300 dinara. Stručnjaci savjetuju roditelje kao i bake i deke da sa mališanima prave igračke jer... Gotova igračka prekida tu njihovu maštu i kreativnost. Svakako kada im date nešto polugotovo ili neobrađen neki proizvod, oni će to prvo da gledaju, da se upoznaju sa tim, da istražuju, pa onda od toga da naprave sami svoju igru. Iako je vreme besparice, u jednom se slažu i bake i deke. Za decu se uvek izdvoji, jer radost i smeh na dečjem licu kad dobije igračku je nezamenljiv.